godišnjice postojanja i rada predškolske ustanove Naša radost u Rači. Tim povodom, deca i vaspitači priredili su za vas prigodan program. Nestaše i Danko, provešteno su sve faze dečijeg odrastanja, od perioda pre njegovog rođenja, pa sve do punoletstva. A sada će vam se obratiti direktor vrtića Olivera Tomić. Dragi roditelji, poštovani saradnici, predškolska ustanova Naša radost danas slavi 36 godina postojanja i rada. Zahvaljujući obaveznom pripremnom programu, skoro sva deca na teritoriji naše opštine pre prelaska u školu sazrevaju intelektualno, emotivno i socijalno u našoj ustanovi i pripremaju se za budući život i obrazovanje. Zahvaljujući deci, njihovim roditeljima i vaspitačima, naš vrtić je postao mesto neiscrpne dečije igre, zabave i pravog zadovoljstva. A kako to izgleda na sceni, vidjet ćete upravo sada. Molim vas jedan aplauz podrške za dečije vaspitačima. Last night, pumpa u cvet i u med.
tako. Dobro, mama, ne znam, mame. Ovaj bezobrazni policajac pomislio da sam pobegao od kuće. Ma gde bih ja kad sutra moram na školu? Dobro, sino, odbori se, ja ću ti spremiti nešto da pojedeš. Kad prvi put bude padala kiša, izaći ću napolje, okupat ću se i više ne moram da se kupam. Kapne kiša, kapljica mata. Čaj, papi, lek,
pažnje, imamo jedan red trenutak. Pozvala bih koleginicu Milicu Ilić.